Dečko, nisi trebala ovo pitanje da ju postaviš. Ne zaboravite da kliknete subscribe na moj YouTube kanal. Sukob sa Marinom Maljković. Što se tiče sukoba sa Marinom Maljković, ne bi da preterujem i ne bi opet da slažem, tek sam počela. Ono su samo par činjenica koje sam ja iznela u javnost, zato što je mene to sve mnogo pogodilo. Ja sam opet neko ko se porodio pre skoro 20 mjeseci, koji imao vremena da se spremi, koji se vratio na teren, iako je Marina sa 3 mjeseca detetom u rukama rekla da ja treba da se bavim prostitucijom, da ne kažem, to je blago rečeno, da ne kažem nešto drugo, da ne trebam da igram košarku i da ne trebam da se vraćam na teren i da nikada neću više igrati u reprezentaciji. Ja 1000 puta kažem, to mi je hvala za 6 godina koje sam provela pored nje. Estetski zahvati. Mogu vam reći da nemam ništa protiv njih ako su oni u nekoj normalnoj količini. Ja sam kod sebe radila usne, zato što nisam imala usne. I onda sam htjela malo da izgleda to nekako fino. Sin Stefan, kada ja posle svega što sam prošla u životu se porodim i onda shvatim da je Stefan muškarac, zapravo muškarac mog života i jedini muškarac koji će me iskreno sigurno voleti i ludo i kome ću ja biti najbolja majka na svijetu. Onda mi nije žao što sam prošla sve što sam prošla u životu što se tiče mojih ljubavnih brodoloma i mojih promašaja. Na Anu reagujem isto kao na svog sina Stefana, a ne moj ponos, neko ko je besprekoran u svom životu, koji ima jako malo loših poteza. Naučila sam dosta o nje i jako sam srećna zbog toga. Medalje. Pored svih medalja koje sam osvojila u svojoj karijeri, da napomenem Rio i bronzanu medalju, što mi dan danas u stvari svaki put kažemo, to je zlatna medalja, jer koji osvojio medalju u Riju zna koliko je bilo teško doći uopšte do nje. I evropsko prvenstvo, evropsko zlato u Budimpešti. Dečko. Joj, kad su dečki u pitanju, ja sam... Eto, u tome imam zlatnu medalju, tu sam car u promašaju svojih životnih partnera. Dobila sam momke koje su me ogulili, što bi ja rekla, uzeli su mi sve što su mogli da mi uzmu što se tiče financijske strane. Ne razmišljam uopšte o momcima sada, niti mi pada na pamet, vrijeme je da se odmorim. Reprezentacija. U reprezentaciji sam doživjela najljepše trenutke svog života što se tiče moje košarkaške karijere. Nekako me boli srce što ovo leto nisam bila sa njima. Mediji su, da se vratim, još jednom predstavili kao da ja pljujem po curama, vređem. I ovo uopšte nije to bila suština. Suština je da ih ja, i pored svega što su me okrivile, pošto su tako mediji rekli da sam ja, da imam problema sa svim svačim i da me cure u stvari ne žele, mislim da to nije istina. Tetovaž. Volim tetovaže i moram da kažem da nisam još prestala da se tetoviram. Imam negde oko 15 komada, svaka moja tetovaža je neki dio mog života, da li lep, da li ne. Mnogo mi znače, bitne su mi, tako da javit ću vam koja će biti moja sljedeća tetovaža, vidit ćete sliku. Ćao ljudi, hvala što ste googlali o meni. Ja sam Milica Dabović i vidimo se sigurno nekom sljedećom prilikom. Ljubim vas.